Veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Kineski Mag i dobrodošli u novi unboxing video na mom kanalu i ne znam ljudi da li se sećate, ali u vlogu broj 9 sam vam obećao da će mi vlasnik fabrike poslati neke TN-ove i evo konačno su stigli. Pa hajde da vidimo šta je on to poslao. Mislim da će ovako biti lakše. Kao što možete da vidite, uzeo sam ih bez kutije da bi uštedeo na ceni dostave i da bi mi dostava bila jeftinija. Elem, prvi par koji imamo jesu ove TN palmice koje izgledaju jako dobro. Kao što možete da vidite, svi materijali i print i detalji su perfektni na ovoj patici. Apsolutno nemam nikakvu zamerku i ovo mi je možda jedan od najlepših colorwave-a koje imam i bit će lepo ovde na policiji. Želim da dole u komentarima ocenite na kraju videa koje TN su vam najlepše. Sljedeći TN koje imamo jesu ove TN Tiger i ovo je jedan OG colorway, jako dobro izgleda. Ja mislim da čak i nema nikakve razlike sa onima iz prodavnice, tako da baš je dobro urađen ovaj Max Batch, kao što ste mogli da vidite fabriku tamo u vlogu broj 9. Iskreno ocena za ove patike 10. Sad dolazi malo lošije vreme, tako da mislim neću moći da ih nosim, ali sačekat će proleće. Treći colorway koji imamo jeste neki Tiffany, i par ga ja zovem Tiffany, ne znam da li se zove Tiffany, ali baby blue colorway sa ovim srebrnim znakom. Jako cool i mislim da bi uz neku crnu trenerku išao mnogo dobro. Pozadi znak, napred znak, sa strane balončić, sve je apsolutno dovedeno do savršenstva i imamo 5 rupica na džonu. Naravno jer je ovo broj 46. I posljednji colorway koji imamo jesu ove crno-plave i iskreno jako su dobro urađene. Hajde da vidimo kako su urađene unutra. Imamo ovaj papir koji nam ne treba. Na etiketi na jeziku piše Made in Indonesia, ono što bi zapravo i trebalo da piše. Evo kako izgleda uložak, morao sam da ga izvadim odavde, ali vratit ću ga malo kasnije. Balončić, naravno, sve isto kao na svakom Max Batchu, apsolutna perfekcija. Kao što sam rekao, želim da pišete u komentarima koje su vam od ovih TN-ova najbolje, a mi sada prelazimo na otvaranje ovog velikog paketa koji je stigao, a ja nemam ideju šta se nalazi unutra. Opa. O, još patika. Odakle da počnemo? Ajmo od najmanje stvari. Najmanja stvar koju sam uzeo jeste neki kaiš. Yves Saint Laurent kaiš, ništa specijalno. Evo kako izgleda ova kao koža i imamo ovaj kao zlatni bakl. Mislim da je bio oko $2, tako da odličan find da dodate u svoj haul, zato što ne zauzima puno mesta. A mi idemo dalje. Neke patike, ovo su Air Force 1. Air Force 1. Bele Air Force-ice u broju 37,5. Nemam šta puno da pričam o belim Air Force-icama, vidjeli ste kako izgleda fabrika za beli Air Force, tako da patika koju morate da imate. Pozadi imamo ovaj Nike logo, ovdje imamo klasičan beli Nike znak, imamo ovaj Nike Air Force buckle i to bi bilo to, John kao i na svakom Air Force-u. Sljedeća stvar koju imamo, ne znam šta je. Mertra jakna. Ovo sam čekao duže vreme i ovo je jedan jako dobar find. Pogledajte vi ovo. Prvo pogledajte ovu metalnu etiketu koju dobijete za jaknu. I ovdje imamo neko upozorenje. Kaže da će se monogram pojaviti kada bude pokvašena. Dobro. Na prvu veličinu mislim da sam ubo. Možda jesam, možda nisam, ali bi rekao da jesam. Evo kako izgleda, a sada ću probati da vam pokažem još jednu funkciju koju ova jakna ima. Kada se ova jakna pokvasi, pojavljuje se Mertra logo, što je jako cool opcija. Ovdje unutra imate Mertra logo i imate jedan džep i također imate sa druge strane jedan džep. Moja ocena za ovu jaknu 9 od 10. Dao bi joj možda i 10, ali Arterix jakna je mnogo bolja. Idemo dalje. Nike SB. Šta bi ovo moglo da bude? Nike SB, a u pitanju je Nike i Supreme kolaboracija na novom Dunk modelu. Ako se ne varam, uzeo sam 3 boje. Ovo je prva od 3 na koju smo naleteli i izgleda jako cool.
Ovo nije najbolji beč, da se razumemo. Najbolji beč je izašao tek posle mog poručivanja ovog beča, ali realno služit će svrsi i materijali su jako dobri. Ovdje imamo ovaj Supreme broj 94 i unutrašnji uložak je urađen u Supreme fazonu. Stavit ću ih ovdje da možete bolje da ih vidite, a mi idemo dalje. Ovo su još jedne, ali u drugoj boji. A boja je ljubičasta. I dobijete i rezervne pertle. I ova mi već izgleda bolje od one prethodne. Vi procenite sami, ali po mojoj nekoj proceni ova mi je mnogo bolja od ove ovde. Ne po kvalitetu, već po izgledu. Sljedeće patike neke malo teže. A u pitanju su Jordan 4. Nisam siguran šta su radili, da li su ovo grizli ili je ovo vreme pojelo, ali hajde da vidimo koje su u pitanju. U pitanju su nove Jordan 4, a ljubičaste. Nisam siguran da li je ovo kao Lakers kolaboracija, ali ja mislim da jeste, da sam ih baš zbog toga kupio. Ima lep ovaj John ispod, ima Jordan logo i ima žuti ovaj znak. Iskreno, još jedna Jordan 4 u kolekciji, neće mi biti žao, stvarno je okej. Nije GX verzija kao one prethodne, zato što kada je izašla ova patika, bila je samo u jednom kvalitetu i morao sam da uzem taj kvalitet. Moramo da nastavimo dalje, a ovde se nalazi šta? Nike nešto, Nike majica, ne? Ovo je komplet koji sam čekao duže vreme. Ovo je Nike Miller Tracksuit, ako se ne varam. Zamolit ću mog kamermana da ugasi kameru dok ja obučem ovo. Iskreno, pogodio sam veličinu za donji deo, nadam se da se ovdje negde nalazi i gornji deo, ali idemo dalje. Ovdje imamo još neki kaiš. Ovdje sad isti kao malo pre, samo imamo ovakav pattern kože i imamo ovakvu srebrnu šnalu. Jako cool, ništa puno skupo, ali dobro da se doda u haul. Ponovo, mislim ima 4 kaiša, šta će radi s ovog kaiša? Ovdje imamo manji znak i zlatnu šnalu i na ovom ovdje imamo šta? Isto nešto, da, isto imamo srebrnu šnalu i manji znak i ovaj pattern kože. Jako cool, ali imamo još patika za otvoriti, tako da pređemo na bolje stvari. Kakao kutija, šta je ovo? Aha, mislim da znam o čemu se radi. Pogledajte, op, nemoj da ispadneš. A u pitanju su, dobijete i bandanu, što je jako cool. A u pitanju su Travis Scott 1 Phantom, jedna od najboljih patika, ja vam se kunem. Ja sam ovu patiku iznosao, zato sam morao da uzem i rezervu. Ali ono što je zanimljivo, dobijete ovu jednu bandanu, koja izgleda jako cool. I dobijete još jednu bandanu, koja je jako cool. Tako da dobijete 2 bandane i dobijete ove jako dobre patike. Čini mi se da je ovo LJR verzija i stvarno izgleda jako dobro. Pozadi ima ovaj vezeni logo. Sa strane ovdje nisam siguran koliko možete da vidite ovo što se presijeva Cactus Jack. I na jeziku ima Nike-ov logo. I John kao John, ništa specijalno. Što se tiče pertli, dobijate ove crno-bele i dobijate crvene pertle. Moja ocena za ovu patiku 11 od 10. Izgleda da je gornji deo ove trenerke u drugom nekom paketu. I hajde vidimo koje su ostale posljednje patike za ovaj haul. Naravno, ako i vi želite da se registrujete na MuleBuy, to možete da uradite preko linka koji se nalazi u opisu mog profila. I dobijate $200 u kuponima. A posljednje patike koje imamo jesu plavo-crne Supreme Dunk. I dobijemo jedne pertle. Evo kako izgledaju. Isti detalji, isti materijali kao i na onim prethodnima. Tako da sada možete da pišete u komentarima koje su vam Dunk Supreme najbolje i koje su vam TN od ovih ovdje najbolje. Da napravimo neko glasanje da vidimo koje su zapravo patike najbolje. A ako ti se sviđa ovakav kontent, ne zaboravi da baciš subscribe i like i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!